Ljudi, kako ste mi gledali? Evo me u novom videu, rekao sam malo danas možda jedan video, dva, vidjet ću kako šta. Eto, dobro sam, hvala Bogu, odmarao sam doma, igrao sam malo igrice doma i tako šta da vam kažem, ljudi moji dragi. Četvrtak je, sutra je vikend, petak, pa subota je da vikend. Eto, šta drugo da vam kažem, nemam drugo šta novo da vam kažem. Eto, super uživanje, ljudi moji, bilo malo sitno kišice, ali dobro, što da vam kažem drugo, drugo vam ne mogu ništa za reći. Ima ljudi dosta vani, pa neću baš ono pretjerano da pričam, pa eto, eto, nema veze. Tako da se mi, ljudi moji, vidimo, nadam se sutra da se vidimo. Da ću biti sutra, evo me, e sad odlično, da ću biti sutra, da ću snimat, eto, šta drugo da vam kažem, pa ćemo se vidjeti, ljudi moji, uživajte mi, pozdrav ljudi, sve vas pozdravljam, neka zagibog kog majka Božja, pozdrav ljudi.